visokoprepodobni oče Arhimandrite, časni oci, braćo i sestre, pomaže Bog. Bog pomaga. Sabrali smo se večeras u porti Selevačke Bogomolje, blagoslovo našeg vladike, episkopa šumadijskog gospodina Jovana, kako bismo se upoznali sa prvim romanom naše drage Selevčanke, doktorke Jovanke Beljanski. Tri oca i dve majke, naslov je dela koje je nastao trudom i ljubavlju pomenute autorke, ali bezrezervnom podrškom njenih najmilijih. Porodica kojoj se ona neumorno daje, nije ni mogla drugačije, ali njen odnos prema bližnjim ne završava se u tako malom krugu. On je mnogo, mnogo veći. Pacijenti u njenoj ordinaciji nisu samo brojevi u delovodnom protokolu, puki prolaznici, već je svaki od njih ljudsko biće, slika Boga živoga, kojem se naša Jovanka posvećuje kao rođenome, uvek spremna da sasluša, posavetuje, a kada ustreba i da ponese breme drugoga. Zašto je ovo bitno? Bitno je jer je ta i takva Jovanka utkala sebe u redove ovog romana. Pošto večeras imamo priliku da čujemo eminentne govornike, najbolje među nama, sada bi prepustio reč gospođi Tamari Đuran, koja će biti moderator večerašnje promocije. Visokoprepodobni arhimandrite, časni oci, braćo i sestre, dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli. Večera smo se okupili povodom razgovora o romanu Tri oca i dve majke Jovanke Beljanski i divno je što ste se odazvali njenom pozivu u ovolikom broju. Hvala vam na tome. Svi koji Jovanku Beljanski poznaju, znaju da na nju nije potrebno trošiti mnogo reči. Ona voli ljude, život, verujuća je, i smatra da su dobrota i ljubav najveće sile čovekove i da se za njih treba boriti u svakom trenutku svog života. I njen roman, Prvenac, to i dokazuje. Pričajući priču o čoveku, gospodu, stradanju, pokajanju i pomirenju, on nam pokazuje da bez obzira koliko zala na ovom svetu ima, dobro kroz veru i ljubav uvek pronađe svoj put. I zbog te i takve teme, večeras su sa nama naši dragi gosti i govornici, arhimandrit Petar Dragojlović, iguman manastira Svetog Arhangela Gavrila u Pinosavi, profesor Predrag Kuzmanović, protojerej Stavrofor Dragiša Savić, profesorka Sonja Kotorčević, doktor Žarko Čolić i autorka romana Jovanka Beljanski. Knjigu želiš da napišeš? Roman, reče. Ja još nisam uspeo da dam odgovor, a usledilo je novo pitanje. O kome? Čoveku ili Bogu? Bio sam nepripremljen za pitanje, tako da sam se osetio zbunjenim i trapavim poput đačića pred učiteljem koji ne daje odgovor, ne zbog neznanja, već zbog nesigurnosti i zbunjenosti. Dodatno je bilo to što ja ni odgovor nisam znao. Čoveku? Bogu? Nekako sam promumlao. Više čoveku. Za trenutak je nastala tišina. Nije me gledao. Nisam ni ja njega. Ali i krajičkom oka sam spazio da mu je pogled upućen negde u daljinu. Kako može čovek bez Boga? Veruješ li ti, sine, da može čovek da opstane bez gospoda? Upitao je. O romanu će večeras prvi govoriti arhimandrit Petar Dragojlović,
Oče arhimandrite, izvolite. Čast mi je što sam večeras sa vama da zajedno kažemo koju reči u ovoj divnoj knjizi prvencu naše doktorke iz ovoga sela, koja je ovom knjigom na neki način pokazala da je osoba sa više talenata. Ne samo da je doktor kada leči naše telesne rane, nego i pisac koja svojim rečima pokušava da odnonetne najveće tajne ovoga sveta i da pomili one naše duhovne rane, pre svega svojom verom u dobrotu i u smisao stradanja čovekovog na zemlji. Pre neki dan sam bio na Kozari. Tamo smo opojali po prvi put zajedno 74.000 srpske dece, pobijenih na kućnom pragu, bačenih u jame ili ubijenih u Jasenovcu. A ova knjiga, koja nosi naziv Tri oca i dve majke, jeste u suštini knjiga o srpskom narodu i o svima nama zajedno. Jer svako od nas, čini mi se, ima više očeva. Kako mi i sama gospođa Beljanski reče, zar prvi naš otac nije Bog? I u našoj molitvi Oče naš, mi se u suštini prvo oslanjamo na svoga Tvorca, na onoga koji nas je sazdao svojom premudrom i svemoćnom rukom. A onda imamo i svog fizičkog oca. A dosta puta imamo i svog duhovnog oca, oca koji nas je duhovno rodio. Takva je priča i sa Milošem, glavnim junakom ove knjige, koji je tragala za smislom života u uzburkanom moru balkanskih stradanja, da u svom tom besmislu ljudskoga ludila i zločina koji traje nad ovim narodom, ipak pronađe ono što je Njegoš jednom prilikom rekao: nad svom ovom grdnom mješavinom ipak umna sila toržestvuje. A ta umna sila jeste upravo Bog, koga i nehotično nalazi naš Miloš, iako u početku ovog romana sam kaže za sebe da o Bogu nije ni razmišljao. Ali život je takav, kako reče i gospodin Beljanski, kao jedna reka koja nosi. Dosta puta mi se i ne pitamo u našim životima o mnogo čemu. Naravno, o mnogo čemu se i pitamo i odlučujemo. I saučesnici smo i sadejstvenici u istoj tajni koja se zove život. Ne samo sa ljudima, nego pre svega sa Bogom živim, koji je kamen temeljac svega što postoji. U tom traganju za smislom Miloš otkriva i svoju ličnu dramu. Ko je on, komu je otac, kako je začet, gde se rodio, komu je majka, gde su mu grobovi roditelja. A na kraju krajeva pobeđuje ta želja i nada i ljubav i vera i dobrota na koju stalno ukazuje gospodin Beljanski, da se ipak svi saberemo kao u onom snu kojim se završava ovaj roman, ne samo mrtvi, jer su sabrane sve kosti onih koji su bili okupljeni oko glavne ličnosti ovog romana Miloša, nego i živi, jer tu je i otac Nikolaj, tu je i otac Teodosije, bivši Igor Cvetić, tu su svi oni koji su bili pobijeni na pravdi Boga. Tu je i tragična ličnost Katarine, koja nije izdržala svo to ludilo i u svom ličnom životu doživjela veliku tragediju samoubistva. Ali opet, zar za Boga ima nešto nemoguće?
i za one koji imaju ljubav i dobrotu i molitvu, a takvi su i veliki junaci ovoga romana, otac Nikolaj, otac Teodosije, a pre svih iznad svih onaj koji se žrtvovao za malog Nikolu ili Nikolaja, otac Vasilije i Leo Mancini, jedan Italijan koji, iako ne naše vere, ipak duboko negde u svome biću hrišćanin, jer po učenju jednog drevnog propovednika koji u prvo vreme pripadao crkvi Hristove, Tertulijana, svaka ljudska duša je po prirodi hrišćanka i ona savest u nama, taj vodenični kamen koji melje i stalno se okreće i stalno nas opominje na ono kakvi treba da budemo i kakvi treba, kako treba da živimo, jeste što, nešto što počeva u svakom čoveku, ma ko je verom bio ili nacije ili boje kože. To traganje za smislom je, čini mi se, osnovna nit ovog romana, bez obzira na sve tragedije, lične priče svakog od ovih junaka. Traganje za smislom ljudskog života i traganje uopšte osmišljavanja ljudskog stradanja u ovom životu. Ako se vratimo na evanđelske teme, sigurno ćemo videti Gospoda Hrista, raspetoga na Veliki petak, koji se sam penje uz merdevine na krst i život svoj polaže za ovce, to je za svoje slovesno stado, za ljude. Život je dao da bi svi mi njegovom smrću vaskrsli iz mrtvih, jer on prve bejaše prvenac iz onoga sveta koji je vaskrsenjem pobedio smrt. Kada su jednom prilikom pitali velikog vladiku Danila Krstića zašto ne prevede, na primjer, Novi Zavet na kineski jezik, jer bilo bi lepo i da Kinezi nekako doznaju za evanđelje, za tu blagu, utešnu reč, da je Bog postao čovek, jedan od nas. On je rekao, pa da. I kad bih preveo, posebno bih preveo evanđelje po Jovanu, jer ono je nekako najdublje, teološki. A počinje ovim rečima. U početku beše Logos, i Logos beše u Boga, i Logos beše Bog. Ali Logos za te ljude daleke nešto je i nerazumljivo. Šta to znači Logos? Reč na srpskom ili slovo na crkveno-slovenskom ili slovenskom. A taj mudri i sveti vladika Danila je rekao, zar nije najbolje da se to prevede kao smisao? I onda je pročitao prvi stih prve glave po Jovanu i kaže, u početku beše smisao, i smisao beše u Boga, i smisao beše Bog. On, to je smisao, beše u početku u Boga. I sve kroz smisao postade, i bez smisla ništa ne postade što je postalo. Taj smisao koji se stalno traži u našem ljudskom životu, dosta puta je pomuđen tim očiglednim činjenicama da zlo dosta puta pobeđuje u ovom svetu, bar na prvi pogled. Ali ako biste pitali patrijarha Pavla, on bi vam rekao, jači je pravednik u grobu nego zlotvor živ nad grobom. Jer i Hristos kaže za one koji hodaju ovim svetom, a negde u dubini su okrečeni grobovi i duhovni leševi, da su to grobovi i leševi koji hodaju ovim svetom. Stradanje je krsta dobrodetelj, opet kaže Njegoš na drugom mestu. Svo naše stradanje osmišljeno logosom Božijim, smislom Božijim, a on je večni smisao. Ili, kako kaže u početku Otkrovenja, ja sam alfa i omega, početak i kraj, koji jeste i koji beše, Gospod Bog, koji dolazi, svedržitelj.
upravo u tom traganju za ličnostnim odnosom prema smislu koji nas očigledno zanima kao glavna tema, jeste i traganje same gospođe Beljanski u ovom romanu kroz svoje junake. I ono što mi se posebno svidelo, to je jedan citat koji sam negde pred kraj podvukao, a on je izrečen iz usta igumana oca Nikolaja, koji je govorio o glavnom junaku Milošu, koji je našao grob i svoga oca i svoje majke, pa ga teši ovaj mudri iguman i kaže: prođe čitav život čoveku, pa shvati da je neprekidno i nepovratno sam. Jedino što je uvek zajedno su istinski čovek i Bog. Istinski čovek i može biti istinski čovek samo ako je sa Bogom. Bez Boga čovek je, kako opet kaže Njegoš Sirak, tužni bez iđe ikoga, jedna slamka među vihorove. O tom jedinstvu čoveka i Boga i traganju za tim smislom je čitav roman. Ne do kraja čak i nedefinisan. Moglo bi se čak reći da gospodje Beljanski u nekim delovima ovoga romana liči na Hermana Hesea. Kao da čitate Sidartu. Kao da nekad govori Buda iz nekih reči o večnom kretanju, o večnom kruženju. Ili je to samo udica na koju se treba svako od nas upecati, čitajući ovaj roman, ja to tako i želim da shvatim. Da bi se lično čovjek u svom životu zapitao koji je smisao moga života ovde na zemlji. Ko sam ja, otkuda sam došao i gde idem. To su pitanja koja do kraja nisu definisana ovim romanom. Ja mislim da je to gospođa Beljanski uradila namerno, da bi nas zaintegrirala, a samim tim što se u romanu govori o manastiru svih svetih, o manastiru Svetog Đorđa, o igumanu Nikolaju, o hramu i molitvi u pravoslavnom manastiru, nazire se nenametljivo i tiho, kako inače piše gospođa Beljanski, jedna duboka tajna koju trebamo je lično otkriti u svom životu i zagraliti se sa onim koji jeste smisao svega postojećega, gospodom Hristom. Hvala. Znate li kako je ubiti čoveka? Uzdahnuje starac. Razgovori se vode iz dva razloga. Da se nešto nauči i da se nekome pomogne. Ako bismo nas dvojica vodili razgovor o tome, niti bismo išta saznali, niti bi ikome bilo od pomoći. Mislite da meni ne bi bilo lakše? Tražiš, sine, olakšanje tamo gde ga nema. Ja nikome ne mogu niti olakšati, niti otežati. Uostalom, kao i mnogo toga, i to čovek ne razume. Svako od nas mora da gleda u svoje lice i u njemu da traži lik Boga. U tome su i teret i spas čovekov. Čovek čoveku pomogne onoliko koliko je u stanju da ga uputi na to saznanje. Što se ubijanja tiče, u besmislu spasenja nema. Život je dar Božji. Čarolija, čudo, svetinja, sila. Čovek se oduvek trudi da ga uništi i ničim opravdano misli da on ima pravo na to. Začuđujuća je drskost u upornosti uništavanja nečega što niti mu pripada, niti je ičim zaslužan za njegov postanak. Život nam je na dar dat. Darovan, sinko, darovan, kao najveća svetinja i odgovornost.
svoje utiske i razmišljenja o romanu sada će sa nama podeliti profesor Predrag Kuzmanović. Profesore, izvolite. Hvala. Ja bih prvo pozdravio sve prisutne, naravno sve te oce ovde koji su sa nama, kolege, lekare i Palančane koji još uvek nisu zaboravili da su i knjige sastavni deo našeg života i da su mnogo važne, jer da nisu važne ne bi ovoliko sveta bilo večeras na moje zadovoljstvo i iznenađenje, pošteno da vam kažem. Ja gospođu Beljanski poznajem sigurno najmanje 20 godina. Ponekad sam bio i pacijent. Da li je to sad važno za ovaj trenutak ili nije, nije mnogo ni važno, ali našli smo neki zajednički jezik u trenutku kad smo oko po nešto popričali o pročitanim knjigama ili o onome što ona priprema da piše. Ja sam možda jedan, ne računajući njenu porodicu, od prvih koji je znao da ona nešto piše, ali nisam znao koja je to tematika i koja je fabula. Znao sam da je roman, ali koja je fabula romana? Jer ako ne znate, pišete roman, a ne znate njegov sadržaj ili približno, onda ne znam da li ste potrefili pravi smisao onoga o čemu treba govoriti. Ja sam vrlo pažljivo slušao svetog gosta koji sedi ovde pored mene i naravno sa velikim uvažavanjem sa to i slušao, a kao moto romana gospođa Beljanski je rekla šta je htjela da kaže, to se nalazi u knjizi, a ja bih uzeo jedan vrlo kratak citat iz svega toga, a taj citat glasi: ako patnju ljudsku da gradira, da je određuje težinu, jačinu, snagu, opravdanost ili nešto što ja, čega ja nisam mogao da se setim. Pogotovo kad su u pitanju deca i dečije duše, pa je onda potrebno razumeti da sve što je u životu čoveku vezano za njegovo postojanje i za njegovo bitisanje i za njegovu filozofiju i za njegova razmišljanja i za njegova stradanja i za njegova radovanja, sve je to ipak vezano i za decu. Zato sam ja smatrao da onaj stravičan trenutak kad neke kaznene ekspedicije koje gospođa Beljanski nije imenovala, ali se naslućuju, pošto znamo da je vreme dešavanja romana kraj 20. veka, mogli smo da pretpostavimo o čemu se radi. Nailaze pored manastira svih svetih i ja bih samo tu morao malo da se zadržim vrlo kratko, pošto 90% ljudi verovatno poznaje, a neki koji ne znaju, ja sam profesor književnosti po zanimanju. I ceo život sam proveo pored nekih drugih stvari kao što je košarka. Ja sam bio vezan za knjigu. Kad sam pročitao prvi put ovaj, po mom mišljenju, u ovom trenutku i neponovljivi roman,
neki će da se slože sa mnom, neki neće. Ja nisam svetopismo, pa da to mora da bude baš tako kako ja kažem, ali nisam baš ja ni neko ko se ne razume u ove. Tvrdim da za poslednjih 10 godina, a pročitam tako po neku knjigu, naravno, pošto sam penzioner, i došao sam na jednu misao koja mi je sasvim slučajno pala na pamet, a to je poređenje 3 oca i 2 majke i ambijent u kome se radnja najčešće odvija, možda i 80 ili 90%, sa romanom Ive Andrića i njegovom Nadrini Ćuprija, ali to samo je važno da ja objasnim zašto mislim da je glavna ličnost ovog romana manastir svih svetih. Kao što je kod Andrića glavna ličnost most. Jer ne bi moglo da ni jedno ime da traje 3 veka koliko otprilike obuhvata roman Nadrini Ćuprija. Oslobađam vas više priče o Andriću i vraćamo se na trenutke kada jedna porodica strada ni kriva ni dužna na domak manastira koji je takođe stradao i porušen i jednostavno čeka bolje vreme i bolje ljude da bude obnovljen. Nikada ne prestanu u potpunosti da budu vezani pupčanom vrpcom roditeljstva, sopstvenog odrastanja, prvih viđenih zora i sumraka. Potreba da ih omiluje vetar iz rodnog kraja, da zašumi lišće na drveću na samo jedan jedini način, zauvek ostaje u njima. Nijedno nebo, osim prvog viđenog, nije im sigurno. I nijedno tlo, osim onog gde su prvi korak načinili, nije im podobno. Definitivno je ta veza čoveka, neba i zemlje neraskidiva i večno prisutna. Ma gde čovek bio i ma kako živeo. Osim ako nije večni avanturista i svet ne smatra šalom, a život igrom. Sa nama je, pored autorke, još jedna dama, profesorka Sonja Kotorčević, i ja ću sada profesorku da zamolim da podeli svoje razmišljanja o romanu. Profesorka, izvolite. Hvala. Sad već dobroveče svima. Ja sam imala sreće da sam ovaj roman čitala dok je još bio u rukopisu. Ovo nisam smela, kada kažem, ili sam mogla. Ali s obzirom da se poznajemo više decenija, ja sam eto bila slobodna da kažem da sam ovaj roman čitala i tad mi se jako dopao i rekla sam Jovanka, ovo može slobodno da se objavi. A kad sam sad pročitala, posle nekoliko godina, ne znam koliko je od tada prošlo, jer kako starimo godine nešto mnogo brzo prolaze, ja sam rekla, jo Bože, sva sreća što nije ono objavila, ovo je sad ono pravo. Čitala sam i priča, i nisam mogla da ćutim dok sam čitala, nego sam u pauzama mom Radovanu, koji je tu uz mene, pričala o čemu roman govori. I onda je rekao, ja tako nešto konfuzno pričam, pošto ja mnogo pričam, evo sad i pričam i rukama, kaže, o čemu roman govori? Ja kažem, govori o svemu. Pa kaže, kako o svemu? Rekao, govori čak i o nama. Kako o nama? Hvala vam. Kako o nama? Pa ja kažem, eto, ja sam poreklom Hercegovka. Moji roditelji su došli iz Hercegovine.
bežeći od ustaša, muslimana i katolika, kako su ih oni zvali, odnosno zvali su ih katolici i Turci, pobegli na Kosovo, a sa Kosova je jedna sledeća generacija pobegla u Srbiju. Ja kažem, Jovanka je jedan Aleksa Šantić, da se ne uvredi nekako je poredim sa tim pesnikom, u pesmi Moja otadžbina, gde Šantić kaže mene sve rane moga roda bole. A taj rod, to je srpski rod koji na ovom novim prostorima strada. I pored svega ovoga što je Arhimandrit govorio i profesor Kuzmanović, ja sam se opredelila da kažem svoje utiske o životu ljudi koji su postradali. Ovde je profesor lepo rekao da oni nemaju imena i prezimena, a u teoriji književnosti ja vidim da ovde profesora ima. Kad pisac ne da nekome ime i prezime, onda generalizuje to. Tome smo vas učili još u osnovnoj školi, pop Ćira i pop Spira, ne zna se u kom su selu, ja izvinjavam, što sam baš njih uzela za primer, ili u bajkama čak, to se ne zna. E, tako i ovi ljudi nemaju prezimena, ne zna se ni mesto odakle su. Ja kad sam čitala, meni se učinilo da je to Metohija, pošto ja poznajem Kosovo. Učinilo mi se da je to Metohija, Metoh, crkveno imanje. Pa sam pomislila na Visoke Dečane, ne, Dečani nisu stradali. Na Bogorodicu Ljevišku, na Devič manastir, na sve. I nešto čemu se nas od uvek, mi koji smo rođeni u tim mešovitim sredinama, meni je drago da vi to niste osetili, koji ste rođeni u Srbiji, a svi smo Srbi, da su nas od malena učili ovi tamo su oni. To su oni. Kao što su verovatno i njih učilo da smo mi oni. Znači, mi smo oni koji treba da se čuvamo, koji smo jagnje, a oni tamo su neko od koga treba da se čuvamo koji će nas uništiti. I to se dogodilo. Jovanka je to osetila fantastično. I taj stih, mene sve rane moga roda bole, govore o tome koliki je Jovanka čovek. Jovanka je vidarica tela, ali Jovanka je i vidarica duše. Ja to mogu da kažem iz sopstvenog iskustva, jer samo ona i njena ordinacija i telefon zna koliko smo mi podelile svega. No, da se ne udaljavam od romana, još nešto što mi je zapalo, moji prethodnici su govorili o Milošu, o ocu Teodosiju, a ja bih pomenula jednu ličnost koja je na malo strana obrađena, a to je Ocko Ilija. Svi koji su čitali roman, i napravit ću digresiju, nije dovoljno da se jednom čita, ovo mora da se čita bar dva puta, bez obzira na bilo kakvo, jer je on toliko slojevit, tu prosto kao pepeo, tu mora da se razgrće i sve dok se ne dođe do kraja, ako se uopšte dođe, jer ovde ima i filozofije i teologije i dobrote i ljubavi i tako dalje. E, da se vratim Ocku Iliji, on je jedan oficir srpske vojske koji je na granicama, na Kosovu, u rovu. I zašto mu je Jovanka dala ime Ocko? Možda on je kao tata, tatica, neki deminutiv.
Zašto? Zato što se on prema tim mladićima koji imaju jedva po 20-ak godina tako i ponaša. On ih je sklonio u rov, on im ne da da jer sagledao je situaciju u kakvoj se nalazi, ne da im da iziđu, a u izvidnicu ide sam. I uvek ostavlja ono, ako se ne vratim za toliko i toliko, vi se povlačite, ali noću daje uputstva. Moj Radovan je oficir koji je bio na Košarama, koji je to preživeo i kad sam ja rekla treba ovo da čitaš i kažem zamisli, zamisli lik ovog oficira, on kaže pa mnogi su se tako ponašali, ja sam se tako ponašao i onda mi je on rekao sad, a nikad pre toga nije rekao, ja sam uvek u izvidnicu išao samo sa pištoljem, ali da ubijem sebe. Znači, moja Jovanka, autor ovog romana, je dirnula moju dušu i dušu moje porodice. U ovom romanu se bore i dobro i zlo, ali nije bajka da dobro prođe tako dobro i sve. Svo to dobro trpi i ima neke žrtve, kao i na kraju svaka građevina koja se gradi ima neke žrtve. Ja vam toplo preporučujem da ovaj roman pročitate, molim vas, ovo je preporuka da pročitate, a molim vas da ga čitate dva puta. Da otvorite dušu za ono što Jovanka govori, jer je roman tako i napisan. Sa nama je, kao što sam već spomenula, i doktor Žarko Čolić. Izvolite, doktore Čoliću. Hvala. Dobroveče. Ja sam imao prilike da ovaj roman čitam u dva navrata, i to u prvoj i u drugoj verziji. Prva verzija je kod mene našla amandmane i primetbe, a druga verzija me je dovela do strašne nevolje da priznam da ovo je jedan neobično dobar i poseban roman. Poseban po tome, mnogi loši romani su posebni, da se razumemo, ali ovo je poseban zato što je mnogo dobar, ekstra dobar, po svim elementima koje ima jedan roman. Naročitu pažnju imam prema ovom romanu zbog toga što je on svojevrsni antiratni roman. Svojevrsni. Nijedan antiratni roman nisam pročitao na ovakav način napisan. Sa ubedljivim proganjanjem zla, priznavanjem dobra koje nema izvesnost, a da se pritom ne pomenu autori zla. To je svakako dar i veština da neko na taj način napravi roman koji ima taj atribut da je antiratni. Ovaj roman u početku počinje trivialnim ulazom dvoje mladih ljudi, stručnjaka za iz određenih oblasti, u manastir sa namerom nekog traganja. To može da se sretne u puno dobrih romana. Taj ulaz je neophodan da bi se upoznali sa startnim ličnostima. I on je jednostavno takav kakav jeste. Da bi iza toga usledilo neverovatno taloženje
misli koje su do te mere spakovane jedna uz drugu da izazivaju veliki premor pri čitanju. Morate da čitate ne dva put, nego morate da čitate vrlo, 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 vrlo pažljivo. I tri puta ako pročitate, ako nemate pažnju pa da stranu analizirate sa svog ličnog aspekta i sa znaka pitanja šta je pisac hteo da kaže, nećete nikad shvatiti ovaj roman. Jako dugo sam obećao sam Jovanki da ću, čim sam dobio od nje roman, da pročitam vrlo brzo. Nažalost, to nisam mogao da uradim. Baš zbog ovog faktora da je neophodno, naročito u prvom delu romana, koji će nekima da bude dosadan zbog toga što površno budu to čitali. Gomila mudrosti, gomila stavova u kojem bi ja mogao da polemišem sa Jovankom i verovatno ću polemisati, ali koji nose celu knjigu ka kraju, koji je tako poetski napisan da izaziva suze. Takva gradacija od jedne nabijene filozofije, psihološkog odnosa čoveka prema stvarnosti, do jednog poetskog prelaza koji se uopšte ne vidi i koji izaziva vrlo snažne emocije, i ja moram priznati da sam kraj romana čitao sa suzama. Čovek obično proliva suze kad ima svoju identifikaciju sa onim što se dešavalo. Ta veština da nametneš emotivni pečat nekome drugom pri čitanju je zapravo velika veština. Velika veština. Ova je roman upućuje jednu jasnu poruku. Kao Hamlet, koji u bezizlazu stanja u kome se nalazi on i njegova najbliža okolina, kaže idi u manastir. Manastir je ovde stecište i utočište svakog dobra i svakog zla. Zla koje je u neposrednoj okolini manastira, u samom manastiru, i vrlo ovlaš svetovnom svetu opisan. Svi hrle u manastir da bi čuli Jovankine mudrosti koje izgovara iz usta sveštenih lica. Sveštenih lica. Jedina ličnost koja je ta koja govori u Jovankino ime kao majka, pomajka glavnog junaka Miloša. I ona ima istu težinu, samo je tu malu digresiju od tog duhovnog ka svetovnom stavu, ali vrlo teško razlučivu, tu Jovanka napravi. Misli su tako spakovane da morate stvarno sa izuzetnom pažnjom da pročitate. Ko krene da čita sa pažnjom ovaj roman, on ga mora pročitati. Nema drugog izlaza. On vuče ka kraju, a onda na kraju Jovanka ponudi nešto što je šlag na tortu, ono što volimo, laku i dobru čitljivost. Zapravo imamo jedan odgovor na sve ono što smo pričali pre toga, imamo završetak koji izaziva te snažne emocije u nama koje nas dovode do suza ako smo ljudi. Ali osnovni smisao ovog romana je da je Bog utočište i ishodište i da se mora dalje. Ja bih vam završio. Ovde
kao ni u životu savršenstva i nema. Nikada ga nije ni bilo, niti će ga biti. E tu, baš u tom haosu moramo biti primereni. To je ono što Gospod od nas zahteva i zapoveda nam. Da smo uvek na strani dobra i pravičnosti i da, prepoznavši veličinu besmisla, nađemo smisao i odbranimo ga. I nikada da ne sumnjamo u opravdanost odbrane. I protojerej Stavrofor Dragiša Savić će govoriti o romanu. Oče proto, izvolite. Hvala. Uvaženi domaćini, porodico Beljanski, braćo i sestre, dame i gospodo, dobra vam večer. Mnogo smo čuli već o romanu koji je ovde pred nama i koji je razlog da se okupimo kod ove drevene selevačke svetinje i mogli bi pričati ko zna koliko, ali sve ne možemo sigurno i ne bi ni bilo ni zanimljivo da je tako. Da bi mogao reći nešto o romanu, moram tako da kažem da se osvrnem o životu i radu njenog autora. Doktorku Jovanku poznajem od 1981. godine. Tako je htelo da dugi niz godina popujući u Selevcu budem njoj i njenima i po ocu i po majci najrođenijima nadležni parohijski sveštenik. I sad, ako ne bi istakao urođenu darovitost, više struki talanat, ne bi mogao, a da kažem gotovo ništa o ovom romanu, jer roman je po meni nastao tako što se spravno od naše Jovanke to očekivalo. Da bi u svemu ovome uspela, potrebno je istaći da je imala dosta sreće. Imala je podršku, i to najvažniju podršku, od njene porodice, prvenstveno od muža Bogdana, doktora, koji je Lala iz Sombora, a čija duša je šira od vojvođanskih ravnica. Imala je i tu sreću da po onoj evanđelskoj očekivalo se od njih da, kako kaže se to pismo i kako kažu apostoli spasitelja Hrista, za nekoga kakav je, po plodovima njihovim poznaćete ih. Da bi najlakše objasnio najvažnije i
najistaknutije vrline doktorke Jovanke, setio sam se ovih dana jednog našeg velikana, pripovedača, koji je izgovorio ove reči za književnog kritičara Jovana Skerlića. To je osoba koja, kada kucajući ekser čekićem, ako mu čekić ispadne iz ruke, nastavi da kuca pesnicu. E to je naša Jovanka takvog kova i karaktera. I zaočekivati je da ovako uspešno napiše ovaj roman. Da najkraće kažemo romanu, jer se puno već pričalo i pitaće se, poruka je svima, ne prihvatajte svet bez Boga. Jer zaista jedan od najumnijih arhijereja druge polovine 20. veka u jednoj od svojih beseda poučava nas. Nema veće radosti nego kada osetimo blizinu Božiju i kada osetimo i doživimo ljubav da se njegova uselila u naša srca. I nema veće sreće nego usrećiti drugoga. I nastavlja dalje ovaj čuveni besednik, ko živi, a to ne oseti, na njemu se ispunjavaju reči svetoga Jovana Bogoslova iz Otkrovenja u Svetome pismu, da upućene jednome čoveku od znanja imaš ime da si živ, a mrtav si. Bez ovoga ne možemo, kaže ovaj vrli arhijerej, osjetiti i doživeti ovaj život, a pogotovo ne doživeti i spoznati zbog čega smo ovde, da ništa nije slučajno i da se sve dešava po Božjoj volji. Posvetila je ovaj svoj roman njenoj i svoj deci sveta, a sve u strahu da i možda nismo rekli dovoljno na pravi način sve ono što treba da znaju o čoveku i o životu. Nismo i ne možemo gotovo nikada reći sve. Jer čovek je, kako kaže, jedan od najumnijih teologa u svetu našega roda, velika nepoznanica, a duša njegova je bezdane dok uči. E sad, kako
kazati sve, ne možemo kazati ni kao što je uspela naša Jovanka, ali je odličan primer da možemo da ga sledimo. A najvažnije je, koliko su mi dozvolile moje umne sposobnosti i koliko sam mogao da razumem, da ništa nije slučajno, pogotovo Jovanka ništa ne prepušta. Sve što radi, radi od srca, a čega se dohvati, radi najbolje ili nikako. Tako je, pišući ovaj roman, istakla da ako ne odaberemo sve i da ništa nije slučajno, već ima duboki svoj smisao i znajući je kao duboko umnu osobu, to sam od nje i očekivao, jer ako znamo sve tajne i sva znanja, ali ako ih pravilno ne upotrebimo i na pravi način ne proiznesemo, može da dobiju svoj kontraefekat. Nije slučajno da se radnja ovoga romana ne odigrava na nekoj teritoriji ili prostoru srpskih zemalja, već na Kosmetu, najsvetijoj srpskoj zemlji, vekovnom čuvaru vere pravoslavne imena Srbinovog. Deca se rađaju kao ličnosti. Čim su u stanju da sednu na stolicu, preko puta tebe se nađe div. Taj grlati Musavko, nemilosrdan i nepravičan prema tebi, predstavlja novu silu i snagu i uvek drugu priču, samim rođenjem odvojenu od tebe. Samo sila ljubavi može da gradi mostove među vama, jake kolika je tvoja vlastita mudrost. Sediš sa ove strane, zbunjen i nejak, pred najvećom silom što se nov život zove. A svet je svašta. I ti si dužan da tražiš najbolji deo sebe i utkaš ga u njegovu sigurnost. Da li bi svet bio onda bolji? Na samom kraju ove večeri obratit će nam se i autorka. Izvoli. Ja sam se rodila pod ovim nebom. Pod ovim nebom sam progovorila prvu reč. Prvo slovo sam napisala i smatram da sam ovom nebu dugujem da ovaj roman krene iz ovog dvorišta sa ovog svetog mesta. Zahvaljujem se prvenstveno Gospodu Bogu na svim darovima koje mi je dao i isto tako znam jasno i sigurno da nije bilo njegove volje, niti bi zaživeo, niti će da živi. Veoma ću kratko o romanu, jer smatram da ono što sam imala, to sam rekla, svako će od vas da pročita, naći će neko pitanje, imaće svoje odgovore. Ja to i smatram da to treba tako. Ali bih samo kratko rekla kome sam ga posvetila. Doduše, Dragiša me je pretekao, kao da je osetio, nismo razgovarali o tome. Roman je posvećen deci, ili tačnije svoj nevinosti ovoga sveta. A trudila sam se koliko god sam mogla da zbog tog stradanja, zbog bolova te nevine dece, zbog trajnog
oštećenja i trajnog uticaja na njihove živote, sakrijem gorčinu u romanu, da ostane samo bol, čista, isklesana, jasna, da ga svako od vas koji pročita roman oseti, pa se možda neko i zastidi, pa se možda neko i zapita da li bi mi morali nešto da promenimo. Da li bi svet stvarno bio drugačiji ako bismo toj našoj nejači ukazali da su ljubav i dobro jedini smisao, jedina odbrana protiv svakog zla. Sa jedne strane u romanu je rat, zlo, nasilje, muka, a sa druge strane je manastir i monaštvo. Manastiri su oaza. U oaze odlazimo da se napijemo, da se odmorimo, da predahnemo, da ojačamo. I ko ne svrati u oazu, sigurno ne može da prođe ni jednu pustinju. Zadivljena sam oduvek bila monasima. To su najizabraniji ljudi među nama koji se neprekidno mole za dobro. Ne za sebe, nego za čitav svet i za nas. Praktično sa porukom da ne bi smelo imati sumnje da li moramo da se borimo za dobro, da li moramo i da se žrtvujemo za dobro. Da, i time bih završila i još jedan puta se zahvalila svima. To... Mesto i ovoliki broj slušalaca mi nalažu da se javim za reč i da vam prenesem jedno mišljenje o književnici Jovanki koje sam čuo tačno pre 25 godina. 1995. godine u ovom mesecu umro je veliki srpski esejista i književni kritičar Milutin Srećković. Na 5-6 dana pred njegovu smrt morao sam da preko direktora bolnice tražim da se sa njim sretnem prenoseći mu jednu važnu poruku Dobrice Ćosića, koja nije mogla da mu se saopšti ni telefonom, ni pismom, s obzirom na to da je neko pazio na svaki korak koji se odnosio na Srećkovića. Ja sam ga iz tih razloga posetio, i pitao sam ga, skraćujem priču, jer mislim da treba da budemo kratki. Srećko, kako ti je, kaže, pa nikako mi je, ne vidim ništa. Teško mi je preko dana, noću nije. Zašto ti je noću lakše? Pa kaže, tu je dežurni lekar, jedna vrlo mlada žena, sa kojom prekraćujem sve noći, naročito kad dežura, a smo u razgovoru i preko dana. I rekao mi je ime i prezime, Jovanka Veljanski. Preko čemu pričate toliko? Kaže, samo o književnosti. Mene čudi zašto ona nije studirala književnost. Njene, kaže, usmene leksike i morfologije iz njene rečenice i njenog govora ja vidim samo kaže književnika i šteta što je srpska književnost u njoj izgubila budućeg velikog pisca. Međutim, kaže, tako mi se obraćalo zvančno, Dragutine Pauniću zapamti
ta devojka, on je mislio da je ona devojka tad, preudata, neće moći da živi bez književnosti. Kad tad, ona će napisati, morati da napiše knjigu, rekao, je reč o prozi ili o poeziji. Kaže, njena rečenica, pa ponavlja ono što mi je malo pre rekao, njena rečenica ima romanesknu boju. Ona će napisati roman. Hvala. Da li još neko želi da podeli svoje utiske ili da postavi neko pitanje? Dobro. Onda bi zvanični deo ove književne večeri bio gotov. Ajde, hoće neko da ti vidi ovo.